Za bebu je majčino mleko najbolja i nezamenljiva hrana. Međutim, zbog neiskustva, neznanja i neobaveštenosti, mnoge majke prave greške kada je reč o dojenju i ponekad zaborave koliko je ono bitno za bebu. Ono što moram da naglasim je to da majčino mleko ne gubi na kvalitetu, znači ne postaje vodica, ne postaje nepotrebno, već svo vreme dok dete sisa, bez obzira na uzrast, ono je jednako kvaliteta. Kako bi mamama bile otklonjene sve nedoumice i kako bi se razgovaralo o problemima, tim za podršku dojenju često organizuje edukativne radionice i susrete. Dojilje tada, osim što čuju stručne savete za svoje probleme, mogu da razmene i iskustva sa ostalima. Više mi znači ta mogućnost da podelim svoje iskustva sa drugim mamama, a svakako mamama znači da dobiju razrešenje nekih svojih velikih nedoumica koja u periodu dojenja ima bukvalno svaka majka, nesumnjivo. Tim za podršku dojenju i dalje vredno radi, a ideja je, kako kažu, da Niš postane grad koji zadovoljava potrebe najmlađih Nišlija. Trudit ćemo se da još više podižemo svest o važnosti dojenja, trudit ćemo se da recimo dođemo do tačke da veća posećenija mesta, što se roditelja i male dece tiče, recimo budu više, da tako kažem, baby friendly, u smislu da barem recimo pultovi za preslačenje dece mogu da se postave u nekim uglovima, da postoje izolovana mesta za stidljive bebe koje bi htele da sisaju kad nisu kod kuće. Kako kažu u timu, oni su uvek na raspolaganju majkama i spremne su da pruže punu podršku. Tradiciju ovakvih okupljanja će, kako najavljuju, uskoro nastaviti.